Pozdrav svima, ovde Ana. Javljam se sa The Foreign Love kanala. Kao što možete da primetite, Jeff nije danas sa mnom i to je iz jako dobrog razloga, zato što smo odlučili da ovaj kanal nastavimo na srpskom jeziku. To je negde gde većina naših gledaoca dolazi, odakle većina naših gledaoca dolazi i mislim da će ljudi uživati da saznaju više o možda mom životu ovde, da odgovorim na više pitanja na srpskom i ja se više osjećam kao svoja osoba kada pričam na srpskom jeziku. I to sam nešto što sam pričala sa Jeffom i rekla sam mu da ja govorim engleski jezik tečno, ali srpski je ipak moj materni i nešto na što se osjećam najprirodnije da odgovorim na sva vaša pitanja i pitanja moje porodice, prijatelja i zabeležim svoj život ovde takođe. Da, pa da počnemo. Ja sam u Ameriku došla 2017. godine u avgustu i krenula sa koleđom. Došla sam u Ameriku uz odbojkašku stipendiju koja mi je ponuđena sa američkog koleđa. Išla sam na prvi koleđ 2 godine u Koloradu, onda sam se transferovala i igrala prvu diviziju odbojke u periodu od godinu dana i onda sam odlučila da se transferujem još jednom na treći univerzitet sa koga sam i maturirala, igrala moju posljednju godinu odbojke i na kraju započela život sa Jeffom. Jeffa sam upoznala na mom drugom univerzitetu na kome sam bila i počeli smo da se zabavljamo. Zabavljali smo se neki godinu i po dana, dve i onda smo odlučili da počnemo da živimo zajedno nakon što je Jeff napustio vojsku. I tako nekako naša priča je počela. Jeff i ja smo i sada u skladnom braku, iako on danas nije sa mnom ovde, želeo je da ispričam svoju priču i ispričam vam o životu u Americi i nekim stvarima koje su me možda začudile, koje su drugačije od onoga na što sam bila navikla. Sada da počnem, ja sam došla u Ameriku, imala sam 18 godina, tako da je moja životna priča verovatno mnogo drugačija od mnogih drugih ljudi koji su ovde došli ranije ili kasnije, jer ja mislim vreme u koje dođete ili se preselite u stranu državu je veoma značajno, odlučuje o tome kako će vaše iskustvo da bude, koliko će vam vremena trebati da se prilagodite nekim stvarima, da naučite neke drugačije stvari. Naprimer, htela sam danas da pričam sa vama o učenju novog sistema koji sam morala da prođem svim tim promenama. Kada se radi o plaćanju možda računa, o kupovini kuće, o kupovini automobila, sve te sistemi i procesi koje sam morala da naučim. Onda usklađivanje sa jezikom. Nije lako pričati svakoga dana engleski. Ja pričam svakoga dana sa mojom mamom na srpskom i zbog toga moj srpski dalje tečan i dobar, koliko god može da bude. Ali razgovor sa ljudima na engleskom svakodnevno definitivno uzima od mene malo srpskog koje sam u sebi imala. I sad kad sam, naprimjer, za leto otišla do Srbije, primećujem da mi je malo teže da izgovaram reči, a ne bi da budem kao tu ljudi koji, zaboravila sam srpski, jel se te stvari ne dešavaju, srpski je moj materni jezik i uvek ću ga znati perfektno, ali ta komunikacija sa ljudima, pogotovo ako je neka nova reč na srpskom moderna, neka nova fraza, ja nisam toliko naučena tome, tako da nisam navikla na najnovije fraze i sve što moji prijatelji možda upotrebljavaju ljudi mojih godina. Onda načinu života, vola bi da pričam o načinu života u Americi, načinu na koji oni možda shvataju neke odnose, prijateljstva, porodične odnose i sve te stvari na koje sam morala da se naviknem. Pa prvo da počnem sa temom učenja novih sistema u Americi. Kad kažem novi sistemi, ja sam, morate da razumete, imala 18 godina kada sam došla, tako da nikada nisam, bila sam dete. Bila sam dete koja je završila srednju školu i došla ovde bez ikoga da se bavim sportom i studiram. Tako da nikada u životu pre nisam kupila kuću u Srbiji, niti stan, nikada nisam pokušala da kupim automobil, i nikada nisam imala pojma o kreditima, bankama, plaćanjima, kako plate dolaze na račun i te stvari. Nekako je to bilo uvek nešto što je dolazilo od mojih roditelja.
I ja od svega toga u Srbiji sam jedno dobila neku akademsku školarinu. Ali što se tiče Amerike, jako je bitno da se nauče ovi sistemi, jako je bitno da ih naučite mladi. Što mlađi naučite sistem u Americi, to pre ćete moći da akumulirate neko što se zove bogatstvo. A što se tiče mog učenja, ja sam tip osobe koja ne pita mnogo pitanja. Iako Jeff i ja imamo sve resurse od njegovih roditelja, možda neki porodični članova, možda neki čak i prijatelja, kolega. Meni je jako teško i od tog, to će vjerojatno da bude životna greška, ali ja ne pitam mnogo pitanja ljude. Volim da naučim stvari na svoj način i nekad težak način. A, na primjer, mnogo grešaka koje sam napravila u Americi što se tiče kupovine, jer ja sam... Jeff i ja dolazimo iz kompletno drugačijih životnih kultura i navika. Jeff je tip osobe koji voli da troši i to je nešto, ne bih nazvala američku njemu, ali je tip osobe koji je navikao da ide u prodavnicu i uvek kupi nešto i uvek doda nešto. Ja sam tip osobe koja uvek će tražiti najjeftinije, uvek će gledati da pronađe najjeftiniji moguću opciju i nekada me to jako... jako je štetno po meni, ali to je način na koji sam navikla da živim. Mislim da dolazi sa tim što sam iz Srbije i, ili možda samo kulturalno biti iz manjeg mesta. Navikla sam na to da uvek nađem najpovoljnije i ako nađem najpovoljnije to mi čini jako srećnom. A to je jedna od razlika i jedna od lekcija koje sam morala da naučim u Americi, da probam da nađem što bolje. Što kvalitetnije proizvode, jer ovdje u Americi ima toliko proizvoda. Naprimjer, nemate dve vrste kečapa, ima 10 vrsta kečapa drugačijih proizvođača. I nešto što sam naučila jeste da odem u prodavnicu i malo razmislim o tome šta ću kupiti. Nekada najjeftinije nije i najbolje. I to je velika lekcija koju sam ovdje u Americi naučila. I što se tiče ostalih stvari, normalno kupovine kuća, kupovine automobila, nešto u Americi što sam naučila jeste da tvoj kreditni skor mora biti jako dobar, sve stvari se moraju plaćati na vreme. Naučila sam da koristim kreditne kartice, nešto što u životu nikada nisam radila pre, ali to je bilo nešto što mi je Jeff pomogao, njegova porodica, da razumem korištenje kreditnih kartica, rasto kreditnog skora koji će nam kasnije omogućiti da kupimo kuću, da kupimo automobile i sve ostalo što želite da kupite ovdje u Americi. Tako da učenje sistema i učenje kako da se plaćaju računi, mislim da sve te stvari dolazi iz toga da sam ja bila samo dete kad sam došla u Ameriku, tako da ja nisam morala da idem kroz mnogo promjena, ali je bilo više učenje o životu i mislim da sad i kada bi se vratila u Srbiji, možda neke stvari ne bih ni znala kako funkcionišu, zato što sam sve što sam naučila o odraslom životu jeste ovdje u Americi. Tako da to je jedna od stvari na koje sam morala da se naviknem, ali više i da naučim po prvi put, zato što sam bila, pre nego što sam došla u Ameriku, bila dete koja je išla u osnovnu srednju školu i onda prešla na univerzitet. I na univerzitetu je sve je organizovano za mene. Stvarno smo imali idealno raspodelu između toga gdje ćemo da živimo, šta ćemo da jedemo, u vremenu koji su treninzi, škola. Tako da nisam morala mnogo da razmišljam o celom tom sistemu plaćanja i celom sistemu kako novac funkcioniš u Americi. I pod brojem 2 volila bi da pričam o jeziku ili jezičkoj barijeri. Nešto što se mnogo ljudi plaši kada se govori o preseljenju u drugoj državi. Kao što znate, u Americi engleski je standardni jezik, tako da je mnogo lakše da se prilagodi nego preseljenju u bilo koju drugu državu gdje engleski nije primarni jezik. A ja sam imala dosta interakcija sa engleskim jezikom, kao što znate, u Srbiji od malena imamo engleski u školi, ali ja sam također voljela da uvek gledam engleske youtubere, američke youtubere, američke crtače i nešto što sam ceo život nekako gledala i voljela. Ali moj najveći uspon u engleskom jeziku, da kažem, nikada nisam bila onaj tip koji je mnogo voljela da priča na engleskom u toku mog života. Više sam voljela da nekako učim o tom i uvek su mi je
jezici išli od ruke. Gledala sam dosta i španski serija što mi je pomoglo da naučim španski. A onda gledala sam dosta američkih filmova. I engleski su mi, i jezici su mi nekako uvek išli od ruke u toku života. I sada, jako je, kao što sam napomenula pre, jako je teško pričati engleski svakodnevno. I nekako nešto što ja uvek osjećam jeste to nedostajanje toga, kako da kažem, srpski je nešto što ima, što je jezik koji je moj materinji i jezik u kome se najbolje snalazim, jezik u kome ću uvek biti svoja osoba i znati kako da iskažem sebe najbolje. I sada je jako teško, na primjer, kada dođe do komunikacije sa ljudima, da se iskažem dovoljno, zato što ne osjećam da je prirodno pričati američke slengove, nešto što mi dolazi jako teško kada pričam sa nekim, ili ono što mi kažemo srpske fore i tako to. Naprimjer, kada bi to prevela, ja nekada pokušam i prevodim nešto sa srpskog na engleski, neku smešnu situaciju, stvar. Čak i ako prevedem mužu koji me obožava, ipak toga neće nasmijati kao što bi nasmijalo nekog ko govori srpski jezik. Zato se trudim da svakodnevno pričam telefonom sa svojom mamom, sa nekim iz porodice, sa mojim prijateljima iz Srbije, i to me čini jako srećnom i to mi nekako daje lana da nastavim dalje sa danom i da nastavim dalje sa životom ovdje, zato što je jako teško da se jednostavno odreknete te strane, bar meni, te strane porodice, te strane kulture, jer meni Srbija i srpski jezik znači puno. I svake godine se trudim da odem u Srbiju, a u školu, kada sam išla u školu, išla sam svakih 5 do 9 mjeseci, vraćala bi se kući, jer mi moja porodica nedostaje svakodnevno i samo oni ljudi koji zapravo žive odvojeno od porodice shvataju koliko je to nedostajanje veliko. I da bi ti dao sve pare ovog sveta da se vratiš u Srbiju, da prevedeš bar malo vremena sa njima, kao što sada kada radim ovaj posao, trudim se da nađem bar te 3 nedelje i to mi je jedino bitno dok u godine, taj reset, da mogu da se vratim kući na te 3 nedelje i provedem vreme sa svojom porodicom, svojim prijateljima i da razgovaram sa ljudima na srpskom, jer to je ono što mi hrani dušu, to je ono što me čini da se osjećam prirodno i svojom. I jezik je jedna od stvari koje je tvoj identitet na neku ruku i taj identitet mi ostvarujemo kroz svoj maternji jezik. Na stranom jeziku da vi možete da komunicirate sa ljudima, ali meni je srce puno kada god govorim sa nekim na srpskom jeziku i osjetim tu povezanost. I da, zato ja taj problem rešavam tako što pričam svakodnevno sa porodicom, prijateljima i jednim drugima šaljemo neke videe. Čak sam prošle godine gledala, kada mi je mama bila ovdje na 6 mjeseci, gledali smo zajedno i Zadrugu, što je nešto što nikada u životu ne bi gledala. Ali gledajući bilo koje srpske kanale, me čini toliko srećnom i biti upućenu šta se dešava u Srbiji. Čak i ti glupi reality showi koje svi ponekad gledamo, jeste zato što nam nedostaje kuća i zato što kada čujemo taj srpski jezik i te provokacije i uvrede i bilo šta na srpskom jeziku, zaista je nešto što mi nedostaje svakodnevno. I da, koliko god dobro da pričate engleski jezik, vaš materinji jezik će vam verovatno uvek nedostajati. I to je nešto što, na primjer, i Jeff i ja imamo savršenu komunikaciju međusobno, ali nekada bi voljela da zna bar nešto srpskog jezika, da možemo malo da razgovaramo i na srpskom, jer to je ono što mi, kako sam rekla, hrani dušu, što me čini srećnom. I da, to bi bilo to. Što se tiče načina života, to je sljedeća stvar koju sam žela da pričam, i način života, mislim ti međuljudski odnosi, možda neki izlasci, nešto što je drugačije između Amerike i Srbije, što sam primetila, što je bilo drugačije za mene lično, da se ogradim pre nego što ljudi bace hejt na ovaj video. Ali nešto što je bilo drugačije za mene jeste da sam ja bila navikla da imam dosta prijatelja oko sebe, dosta, čak i komšija su prijatelji za nas u Srbiji, i to je nešto što je u Americi malo drugačije. A čak i ovdje da smo se Jeff i ja sad uselili u našu novu kuću, jako je teško pridobiti prijatelje, pogotovo komšije,
a ne znam šta se dešava i nikada možda neću razumeti, ali dosta ljudi ovde samo sedi kući i to je velika razlika u poređenju sa Srbijom. Ljudi ne vole baš da šetaju i ako ih pozovete da šetaju, a kao što ste vjerojatno čuli iz drugih videa, to je više kao, e, hoćeš da prošetaš? Da, možemo sledeće nedelje, možemo sledeći petak, ja sam slobodan posle tri. I onda ti kao, aha, čekaj da isplaniram. I onda se tebi nešto dogodi u petak i onda se nikada ne nađete. Tako da ja sam više navikla na ono srpsko, imate ljude koji vam upadnu u kuću i sednu za kafu i vi im skuvate kafu, popričate, pričate o svima i svačemu i to je nešto što je prelepo u Srbiji, što mi jako nedostaje ovde. A jeste da imam tako prijatelje koje samo mogu da upadnu u kuću i spremiš im kafu, ponudiš im se nečim. Ja mislim da je to jako drugačije, jer Amerikanci su više na zakazivanje, više vole da zakažu, na primjer, večeru i, na primjer, Jeff i ja bi zakazali večeru sa njegovim roditeljima i onda bismo zajedno otišli u restoran, našli su dogovoreno vreme i onda njegova porodica je malo opuštenija nego drugi Amerikanci. Nekada mi čak kažemo, e, idemo na večeru, ali obično je to u restoranima. Obično dosta Amerikanaca ide dosta na večere, ručkove, što je sve jako skupo. Naprimjer, da, oni mogu da priušte to, ali je opet po meni lepše da se nađeš u kući, potrošiš manje novca da spremiš nešto u kuću i dovedeš ljude kod kuće i nekako je lepše okruženje po meni, ali Amerikanci vole da idu na večere, ručkove, u restoranima i nekada je to malo drugačije za mene i ja to ne radim suviše često, ali je definitivno nešto što je jako popularno u Americi, čak i sa članovima porodice, ako želite da se nađete sa prijateljem, a retko kada će vam bilo ko doći u kuću, to će više biti u restoranima, bar ovdje u delu u kome mi živimo. I dosta puta, ako želite se nađete s nekim da prošetate ili tako nešto, morat ćete da sednete u kola, odvezete sebe do tog parka ili gdje god ste se dogovorili da se nađete s tom osobom. I to je sljedeća stvar koja me jako fascinira, jeste da gdje god želim da odem, uvek je sa kolima. Ako želim da se nađem sa nekim, moram da uđem u kola i da odem do tamo. Dok sam ja navikla, kao što sam rekla, ja sam živjela u manjem mjestu u Srbiji, tako da mi svuda idemo pešaka. Naprimjer, ako želim da odem do pekare, ja bi samo otišla pešaka. Ovdje u Americi, ako želim da odem do prodavnice, moram da sednem u kola, to je sigurno 10 minuta do prodavnice i onda se više isplati da se kupe namirnice za nedjelju dana, da ne bi se svakodnevno morali da idete u kupovinu. I da, i to bi bilo nešto od tih načina života koje ja mogu sada da smislim. Da, uvek će mi nedostajati moja porodica, moji prijatelji, jer to je nešto što je nezamenjivo. I mnogo prijatelja koje znam još od mlađih dana, kad sam imala 6-7 godina i sa njima se osjećam najpovezivanije. To vjerovatno nije ni reč, ali osjećam se najbliže i osjećam se da s njima mogu da pričam o bilo čemu. Ti prijatelji će mi uvijek nedostajati, moja porodica, moja podrška i da, svi ti ljudi s kojima obožavam da pričam i ljudi koji će me razumeti odakle potičem i s njima ću uvijek biti najbliže. Nažalost, sada je to na daljini, ali tehnologija nam je omogućila da se čujemo preko Skype-a, Messengera i svih tih društvenih mreža, tako da ja se trudim da svakodnevno ostanem u komunikaciji sa tim ljudima, jer je to nešto što zaista pomaže da se ostane srećan, bar meni, jer sam ja jako povezana sa svojom porodicom i prijateljima i ne dopuštam da te veze tek tako nestanu iz mog života. Što se tiče ovdje u Americi, nemam toliko prijatelja, imam ljude koji su mi poznanici, kolege s kojima mogu da se vidim ponekad, ali što se tiče tih bliskih ljudskih odnosa, jako je teško izgraditi to u Americi, pogotovo nakon srednje škole, nakon fakulteta i mnogo ljudi se odseli iz mesta u kome idete na fakultet, tako da je teško da se ponovo vidite sa njima, možda prokomentarišete sliku na Instagramu jedni drugima, ali imam osjećaj da sva moja prijateljstva koja imam iskrena potiču iz Srbije. To je nešto što mi jako nedostaje i verujem da nedostaje svima koji žive u stranim državama. To je nešto što je nezaboravno i zaista ta prijateljstva i kad smo bili deca i sve te situacije koje delimo jedni sa drugima je nešto što
nešto što je nezamenjivo i ja mislim da takve prijatelje ne mogu pronaći u životu baš lako. I to bi bilo sve o čemu sam htjela danas da pričam sa vama. A htjela sam samo da napomenem, ljudi imaju drugačije iskustva, drugačije životne priče, ovo je samo moje, ovo je samo moje lično iskustvo, tako da molim vas, nemojte da bacite previše hejta u komentarima na sve što sam ispričala danas. Ali žela sam da ovo podelim sa vama, žela sam da podelim sa vama iz razloga što ljudi misle da je u Americi sve bajno i čarno, što je možda istina za neke ljude, a za mene, ja sam bila srećna i u Srbiji, srećna sam i ovdje, trudim se da sebe obasjam nekom ljubavlju, nađem ljude koji mi odgovaraju, kao što je Jeff, kao što je moja porodica iz Srbije. Ja na oba mjesta se osjećam prihvaćeno, voljeno i to me čini da uživam i u Americi i u Srbiji podjednako. Nekada više uživam u Srbiji samo zato što ovdje živim i onda ovdje radim. I kada odem u Srbiju, to mi je odmor i to je nešto, to je najlepši deo godine. Ali da, samo sam htjela da pokažem ljudima da i ovdje se živi normalan život. Iako ljudi misle da je da ovdje pare padaju sa neba, mi i ovdje radimo i ovdje se svakodnevnica odvija. To je nešto što dosta pričam sa svojom mamom. Mi ovdje imamo svakodnevnicu, imaš dane kada si srećen, imaš dane kada si tužan. I najbitnije je naći taj balans kada živite u stranoj državi, da ostanete u kontaktu sa ljudima koji vas vole, da ostanete u kontaktu sa svojom porodicom, jer to je korijen iz koga potičete, bar ja tako mislim. I jako je bitno da i u budućnosti kada Jeff i ja budem imali decu, vole bi moja deca da vole da dolaze u Srbiju, da vole da provode vreme i tamo i ovde i samo živjeti taj srećan život za kojim svi podjednako težimo. Tako da, hvala vam što ste me slušali, hvala vam što ste gledali ovaj video, like and subscribe. Molim vas, zapratite nas i lajkujte ovaj video, tako da možemo da delimo još više iskustva sa vama. U narednim videima vidjet ću o čemu ću pričati, jer Jeff je rekao da bi volio da ja više provodim vremena u ovim videima pričajući sa vama. A on je također jako zauzet sa poslom, kao što sam i ja, ali ja uvijek nađem vremena za sve ako se organizujete dobro. Tako da hvala vam što ste gledali ovaj video i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!